danas za vas predstavljam jedan avon proizvod. Danas hoću isto tako da vam predstavim jedan proizvod od avona koji mi je također promenio život. Baš što se tiče ove šminkanja i make-upa, senki za oči. Ja, znači, ranije nisam ni znala da tako nešto postoji. A to je nešto što zaista može jako da vam pomogne pri nanošenju senki i da vam senka na očima bude postojana. To je znači ovaj avonov baza ili ti primer, da nazovemo stvar jako kako se zovu zaista. To je ovako u ovoj jednoj maloj teglici, kao korektor, nemam pojma, neka masa. Ovo bukvalno meni, ja sam ovo pazarila, kad je bilo, pre 6 mjeseci, znači još ono tipa za novu godinu. I traje mi još uvek. Uzmete milimetar toga i stavite na kapak prije nego što nanesete senku. Znate ovako kad stavite senku recimo, pa prođe ne znam sat vremena, 2 sata, prođe pola dana, a onako senka vam se skroz onako skupila u par linija, onako se skroz tu skorela i skupila od vaše masti koja izlazi iz vaše kože i od znoja ili šta ja znam, i onako se skroz sedimentovala na nekim delovima na vašem kapku. Kada koristite prvo ovaj primer, kad stavite ovu bazu, to znači nema šanse da se desi. Još jedan plus toga, da kada stavite prvo ovaj primer, vaša senka traje bukvalno ceo dan. Ovaj mali proizvod mi je zaista promenio život što se tiče ovaj šminkanja, ja jako ne šminkam, tako da meni to mnogo znači. Ono, najviše se iznerviram, stavim super senku, ono, napravim se kako hoću, ono, sat vremena se mažem, ono, i onda ono, kao posle 2 sata, ono, ovo je lifesaver, super proizvod, obožavam ovaj proizvod, ono kao košta 300 dinara. Kada njega prvo stavite, znači prvo stavite tu bazu i onda stavite senku koju hoćete, boja koja izađe na kraju bit će mnogo intenzivnija. Znači ako je recimo svjetlo plava, bit će onako još, znači onako kad stavite samo na kožu, bude ona providna, prozračna boja. Prvo stavite ovo, pošto je to onako kao korek, boja će biti mnogo intenzivnija. Biće baš ono, recimo ako sad šminkate se i hoćete ovu boju, recimo ovu plavu boju, ne. Znači ovo su dosta intenzivne boje. Bez obzira, znači nju kad stavite samo na vaše oko, ona neće biti baš ovako kao što je ovdje. A kada prvo stavite ovu bazu, pa onda stavite neku od ovih senki, ona će biti baš takva kao što je ovdje. Pogotovo na ove tipa drečave, plave. Proizvod koji ultra preporučujem za vas dame koje vole da se bakću sa senkama i da se mackaju. Da, još nešto hoću da kažem. Sve je li to sada pričam? Ostaću to za drugi video. Dosta za danas. Ljubimo se. Ćao!